Pre svega dozvolite mi da kažem da dani za nama, naročito dani pred nama će pokazati svav uspeh politike Aleksandra Vučića. Mi vidimo da je on često sam na međunarodnoj sceni isprepletenoj brojnim bezumnim interesima. Ali ono što smo naučili u prethodnom periodu, da samo što sami izgradimo, samo što sami stvorimo, je nešto što ima realnu vrednost i što nam niko ne može oduzeti. Nije bitno da li su u pitanju energenti, da li su u pitanju sirovine ili da li su u pitanju ovakvi velelepni objekti, strateški infrastrukturni projekti. Mi smo danas na ovom projektu Kuzmin, Sremska Rača kao deo budućeg autoputa Beograd-Sarajevo i Beograd-Banja Luka, projekte koji će Zapadni Balkan učiniti moćnijim i perspektivnijim. Ovaj autoput će omogućiti da svi ljudi u Srbiji, odakle god da su pošli, će brže doći do Bosne i Hercegovine za minimum pola sata do sat vremena. Bez obzira u kakvim teškim okolnostima, a svedoci smo da u ovo vreme i ovih dana mnogo teških okolnosti se nadvilo nad našom zemljom. Jako sam ponosan na ovaj projekat, ovo je jedan od 10 autoputeva koji gradimo u ovim teškim okolnostima i ponosan sam što stojimo iza politike Otvoreni Balkan. Otvoreni Balkan postaje realnost i on će biti nova perspektiva i za Srbiju i za Bosnu i Hercegovinu koju ovde možemo da vidimo preko puta. Koliko je značajno što će prvi put autoputem uopšte biti povezani baš Beograd i Sarajevo? Ja mislim da je to jak signal naše politike. To je jak signal intencije Aleksandra Vučića da povežemo Beograd i Sarajevo, da povežemo Beograd i Banja Luku, da otvorimo našu privredu, da stvorimo novu šansu za sve ljude, za sve radne ljude i sa ove strane Drine i sa druge strane Drine. Mi zaista više ne želimo da se vrtimo u praznim pričama. Želimo nove investicije, želimo nove fabrike, želimo ono što smo uspeli da uradimo u Srbiji, da dovedemo stotine novih fabrika. Želimo da uključimo i Bosnu i Hercegovinu, kao što smo uključili Severnu Makedoniju i Albaniju. I jako sam ponosan što uspevamo u okolnostima rata na istoku Evrope, energetske krize koja je bez presedana u Evropi, uspevamo da izdržimo i da istrajemo na ovim projektima. Evo, dakle, rekli ste, dakle, ni u ovo vreme krize nisu se zaustavili ti veliki infrastrukturni projekti, što biste još istakli kao važan segment. Dakle, pored ovog autoputa, evo, kako napreduju ostali? Mi radimo 2 mosta na Savi, dužine oko 1,3 metara. Jedan je ovde kod Rače, drugi je kod Šapca. Radimo Moravski koridor, gde svaki dan imamo više od 3800 radnika. Ovdje imamo 250 radnika. Na autoputu Ruma-Šabac i brzoj saobraćajnici Šabac-Loznica imamo više od 400 radnika. Spajamo Valjevo sa Lajkovcem. Otvaramo Dunavski koridor. Radimo autoput Niš-Prokuplje-Kuršumlija kao budući autoput Niš-Priština, da ćemo se spojiti sa našom braćom iz Gračanice. Nastavljamo praktično rad na brzoj pruzi od Novog Sada do Subotice. I pogledajte koliko to drugačije izgleda u odnosu ne na situaciju u regionu, nego u cijeloj Evropi. Nismo opteretili naše građane realnom cenom struje. Ljudi plaćaju samo 20% realne cene struje, 80% plaća država i zato molim građane ispred Vlade Republike Srbije, mislim svi ministri su to ponovili, štedite struju. Ta struja su budući autoputevi. Mi ne možemo naše ljude kao u Nemačkoj da opteretimo realnom cenom struje, da podignemo 10 puta cenu struje. To je realna cena struje danas. Mi nemamo pravo na to. Ali ono što moramo da apelujemo je da ljudi budu racionalni, da budu odgovorni, da odgovorno troše energente. Jedino tako možemo da istrajemo sa svim ovim projektima. Jednostavno, Srbija je fiskalnom konsolidacijom koju je sproveo predsjednik stvorila ekonomsku bazu, da započnemo sve ove fantastične infrastrukturne projekte, da ponovo izgradimo našu zemlju. Ali ta ekonomska snaga preti da se istopi u ovoj neviđenoj krizi. Mi ćemo proći bolje nego drugi, ali važno je da sredstva koje imamo kanališemo otvaranje novih fabrika, kanališemo u rast penzija i plata, a da minimalno se opteretimo cenom električne energije. To jedino možemo da uradimo ukoliko građani budu sa nama, ukoliko zajedno pristupimo odgovornoj potrošnji energenata. Jednostavno, to je realnost. Ljudi moraju toga da budu svesni. Odgovornost je na njima. U ovoj priči smo zajedno i vlada i građani. I pozivam ih još jednom na jedinstvo. Jedinstvo nam je potrebnije nego ikada. Samo zajedno možemo kroz ovu oluju da izađemo
ne mogu da kažem neoštećeni, jer je to nemoguće, ali možemo da izađemo jači, kao što smo izašli jači iz korona krize. Kao što smo u korona krizi prvi u Evropi nabavili vakcine, respiratori i ostalo medicinsku opremu. Pokazali smo liderstvo. Pokazali smo liderstvo ne na Balkanu, nego u celoj Evropi. To moramo da ponovimo i u ovoj krizi, kako zbog nas, kako zbog naše ekonomije, tako i zbog naše dece. I ja molim ljude, molim i apelujem da se ponašaju odgovorno, da zajedno sa svojom vladom, zajedno sa predsjednikom, svi budemo na istom talasu i da pokažemo odgovornost ove generacije, da pokažemo da mi delimo odgovornost koja nam je data samim tim što smo u ovom trenutku žitelji ove fantastične zemlje. Mi to možemo zajednički. Evo, samo za kraj da se vratimo još jednom na ovaj konkretan projekat. Kada je reč o izgradnji autoputa Beograd-Sarajevo, on je zapravo planiran da bude u obliku prstena. Kada se bude završena ova deonica, kada bi trebalo u stvari da počne onaj drugi deo da se gradi Požega-Kotroman ili kako? Tako je, hvala vam što ste me vratili. Mi ovdje pričamo o 18 km, da tako kažem, sa te severne strane, koji se nastavlja rad dalje od Rače ka Bijeljini. Vi znate da Republika Srbija finansira dobar deo tih radova na inicijativu predsjednika Republike. Postoji i uslovno rečeno zapadni prsten, to je prsten od Požege, Užica, Mačkata, pa onda do Višegrada i Sarajeva. Mi smo u samoj završnici projektovanja te trase. Moramo da nađemo adekvatne partnere, moramo da završimo prvo projektovanje i onda u narednom periodu da krenemo u realizaciju tog projekta. To je projekat koji je od najveće važnosti za taj deo zapadne Srbije. Mi ostajemo posvećeni realizaciji tog projekta i zavisno od okolnosti koje su pred nama, mi ćemo započeti građevinsku realizaciju. Da li ćemo uspeti na proleće ili sledeću jesen, bilo bi neodgovorno i prerano da sada tvrdim, ali ono što je važno zbog svih ljudi i u Užicu, i u Mačkatu, i u Zlakusi, da mi ne odustajemo od tog projekta, nego apsolutno ostajemo posvećeni njegovoj realizaciji.